Mi su ministarstvom stvarno imamo i lepu saradnju, lepo iskustvo, verujem da i oni sa nama. 10 uzastopnih godina Muzej Ponišavlja konkuriše i dobije minimum jedan projekat, nikad ni jedan problem nije bio, svi projekti su izvršeni kako treba i finansijski i stručno. Ove godine smo konkurisali sa 4 projekta. Imamo projekat Odeća po meri i vašoj želji, autori tog projekta su Mila Panajotović i Aleksandar Repiđić. Ukupna vrednost, u stvari tu imamo dva projekta, jedan je za izdavačku djelatnost i on je nešto preko 1.000.000 dinara, a drugi je za izložbe, on je nešto preko 600.000 dinara. Faktički tu su dva projekta, tako je sad podeljeno. I koristimo ovu priliku, mada su i oni pozvali naše sugrađane da oni koji imaju staru, ne onak, nego odeću koja je interesantna za muzej iz perioda iz 1880. do 1980. da ponude ili da ponude na prodaju, ili je, ako i to ne treba, mogu i da poklone kako hoće, mi smo spremni na jedno i na drugo. Znači, to je odeća koja se nosila u tom periodu i koja karakteriše Pirot. Vidjet ćemo, mi imamo dosta iz naše zbirke, ako neko ima nešto što je interesantno, ta knjiga će biti u svakom slučaju štampana, bez obzira da li uspe kod ministarstva projekat ili ne, jer se već uveliko radi na pripremi te knjige. Treći projekat iz oblasti arheologije, autori Milica Ilić, naš arheolog, naziv projekta je Korak bliže kulturnom nasleđu, on je oko 650.000 vredan projekat. Naime, Milica je tokom prošle godine, da kažem, uspešno napravila tu probu sa decom iz nižih razreda, svih osnovnih škola, te radionice. I te radionice su imale dobar odjek, dobru posećenost, deca su bila zadovoljna, učiteljice, mi, tako da se javila ideja da sa tim projektom se nastavi, ali sa radom, odnosno sa prezentacijom kulturnog nasljeđa u seoskim osnovnim školama. Tako da vidjet ćemo, bilo bi dobro i taj projekat da prođe, ako ne, možda ne onoliko koliko smo zamislili, ali će sigurno deo tog projekta možda i sami ako ne prođe. I četvrti je projekat od strane Nenada Jovanovića, našeg kustosa. Naziv projekta je Muzej na otvorenom, tu se radi pre svega o nabavci opreme za održavanje izložbi na otvorenom. Naime, zadnjih 2 godine smo svjedoci koronavirusa, nemogućnost održavanja mnogih manifestacija u zatvorenom. Naš muzej, nažalost, nije ni dostupan ni licima sa invaliditetom, tako da nam je to mana. Jednostavno, zgrada je 170 nešto godina, ako nemamo ni tehničkih mogućnosti da je približimo tim osobama, pa smo zamislili da bi možda mogli na otvorenom te izložbe da održavamo i ono što nije u postavci, pre svega mislim, evo sad to odeća, možda bi bilo čilimi ili neki drugi predmeti, tako da vrednost tog projekta je preko 800.000. Vidjet ćemo, mi se nadamo da će bar jedan projekat od tih projekata da prođe. Kad se sve to skupi, tomu dođe preko 3 miliona vrednost naših projekata. Tako da, bit ćemo zadovoljni, kažem, ako prođe i jedan. Ako ne, vidjet ćemo svojim sredstvima iz redovnih aktivnosti, iz budžeta. Možda malo budu skromni ako ne bude, ali ćemo ove projekte u svakom slučaju realizovati.